Predsednik Srbije je za najstarije građane kojih u Srbiji ima oko 1,7 miliona najavio dva povećanja penzija. Za naše penzionere idemo od 1. oktobra, dakle za 3 meseca, ne od 1. januara, već od 1. oktobra idemo sa povećanjem od 5,5%. A onda od 1. januara idemo sa dodatnih 14,6%. Dakle, sa kumulativno gotovo 21% povećanjem na onih gotovo 21% koji smo imali već povećanje. Kumulativno sve zajedno od početka prošle godine gotovo 45%, 44% povećanje penzija. Penzija 2012. 204 evra. Pročitaću vam u dinarima posle. Januar 2024. 390 evra. Približavamo se zacrtanom cilju do kraja 2025. da bude preko 450 evra. Predsednik je istakao da prosvetnim radnicima od 1. septembra sleduje povećanje plata od 5,5%, a zatim 1. decembra ili 1. januara još 10%. U ovom trenutku prosečna plata iz ovih kategorija, dakle, iz ovih 5 kategorija je preko 74.000 dinara. Izračunajte koliko je to, tako da ćemo biti blizu 90.000 dinara na preko 88.000 dinara prosečne plate, što nije ukupna zarada, to je bez dežurstava razrednih i tako dalje. On je ovo kumulativno povećanje od 16% najavio i za zaposlene u zdravstvu, tačnije medicinske sestre i tehničare. Imamo ukupno medicinskih sestara i medicinskih tehničara. Imamo ukupno 59.128 zaposlenih. To je zajedno sa ljudima u ovih 5 kategorija prosvetnih, o čemu sam govorio, 202.990. Ako negde pogrešim, ispravim, Ivice. 202.990 ljudi. Oni će imati po istom pravilu, dakle, od 1. septembra medicinske sestre i medicinski tehničari dobijaju 5,5% i isto kao i prosveta, dakle, u decembru ili januaru idemo na dodatnih 10%. Dakle, ukupno kumulativno 16% novo povećanje. Time mislimo da pokazujemo naročito svoju brigu prema onima koji najteže poslove obavljaju u našem zdravstvu, medicinskim tehničarima, medicinskim sestrama. E sad, za lekare i za ceo drugi javni sektor, vojsku, policiju, administraciju, mi verujemo da ćemo imati snage za povećanje od oko 11%, ali da to sačekamo još, možda ako nam bude poslednji kvartal i pretposlednji kvartal u građevini bude bio bolji, da uspemo i nešto sa snažnijim povećanjem. Vučić je tokom sinoćnjeg obraćanja javnosti najavio i novu meru državne pomoći. Sada smo doneli odluku po prvi put da damo po 10.000 dinara za svako dete, dakle tek rođeno, od jednog dana staro do 16. godine. I to dajemo majkama. Majke primaju taj novac na račun. U skladu sa tim koliko dece imaju. Ako ima dvoje dece, dobit će 20.000 dinara i to sve prijavljivanje ide od 20. avgusta do 15. septembra i isplata ide oko 25. septembra. Ako ima troje dece, dobit će 30.000 dinara, ako ima jedno dete, dobit će 10.000 dinara, ako ima više dece, više od toga. Ukoliko je samohrani otac taj koji se stara o deci, samohrani otac će dobiti taj novac. Ukoliko nisu ni majka ili nema samohranog oca, već staratelji, oni će dobiti taj novac. Ukupno je 1.190.000 dece od 0 do 16 godina, dakle tek rođene do 16 godina, dakle 1.190.000 dece, za tu meru smo izdvojili 100 miliona evra. Pored ovih mera, predsednik je, komentarišući da se vaučeri za odmor u Srbiji odmah razgrabe, najavio i novi set od 100.000 vaučera. Vaučere idemo koliko sutra sa još 100.000, jer su ovi prethodni bili razgrabljeni, sa po 5.000 dinara i bit ćemo spremni na još 100.000, jer želimo da zamolimo ljude da i leto i zimu što je moguće više provedu u Srbiji. Mi imamo u prva 3 meseca 40% uvećanje prihoda od turizma, što je dobro govori i o hotelijerima i o svemu drugom i za nas i od ogromnog značaja
da se ovaj posao nastavi. Posebno što nam ovo drži, ne u životu, već veoma, veoma živim i napreduje zbog toga na izuzetan način i Soko Banja pre svega, ali i banje koje imaju nešto manji broj turista, koje su izvanredne i u siromašnijim krajevima, dakle u Kuršumlijskoj opštini, Prolom Banja, Lukovska Banja, Kuršumlijska Banja, mnoge druge banje, dakle, da ne pričamo već poznatim centrima Vrnjačkoj Banje, Zlatiboru, Kopaoniku, koji najviše privlače. Osvrćući se na problem inflacije i kako je istakao problem sa mesom, predsednik Vučić je rekao da će hleb do petka biti jeftiniji za 3 dinara. Za hleb Sava uzet ćemo i spustiti cenu sa 57 na 54 dinara. To nam je važno zbog zaustavljanja inflacije. Hleb će već od petka biti jeftiniji za 3 dinara, rekao je predsednik.